Dobro veče. Pozdrav svima. I evo, večerašnja tema je ona što sam i obećala, kako izaći iz New Age-a i paraliza sna. Ovo prvo pitanje kako izaći iz New Age-a je jedno vrlo opširno pitanje i vrlo složeno pitanje, jer čovek ne može da izađe iz nečega ako ne zna da je u problemu. Znači, prvi način i prvi korak zapravo da se izađe iz problema jeste da prepoznamo i da shvatimo da problem imamo. Prema tome, većina New Agera, bez obzira kojom tehnikom da se bavi, ne zna da su u problemu, ne znaju da su članovi jedne velike svetske, da kažem, sekte, jer to jeste jedan sektaški pokret koji je obuhvatio mnoge sfere ljudskog delanja i života. Da se čak neki šale i kažu izgleda sad da ispade da je sve New Age, međutim nije sve New Age. Ako bih slikovito mogla to da opišem, to bi bilo kao da imamo istinu i preko te istine da imamo slojeve laži koji su prodrli onako svuda i onda da bi se čovek oslobodio mora da raskrinkava jednu po jednu laž. Tako da praktično u svakom domenu, u svakom segmentu našeg života imamo neke laži koje smo prihvatili, kupili, primili i negde se vezali za njih, a zapravo da bismo zaista bili slobodni, da bismo zaista živeli život punim plućima, moramo tih laži da se ratosiljamo. Prema tome, prvi korak da čovek izađe iz New Age-a jeste da prepozna da ima problem, jeste da shvati da mu klikne da nešto tu ipak ne štima. I ono što je najtragičnije, većina New Age-era to negde i shvata i to je upravo i razlog zbog čega pomahnitalo idu od seminara do seminara, od radionice do radionice, od gurua do gurua, od life coacha do life coacha i tako u krug, jer upravo stalno nešto tu fali, a fali istina za kojom svi mi negde tragamo. Prema tome, kažem, to je prvi korak. Druga stvar, postoji nešto što čovek intuitivno osjeća. U prošlom videu sam i pričala baš o intuiciji, a to je oseća da će nešto da se promeni, da će nešto da se preokrene i onda strepi. Kako će to onda da izgleda njegov život ako to nešto za što se vezao pusti. I onda se tu oseća usamljenim i teže pravi tu odluku da napravi neki korak, da se oslobodi onoga što ga zapravo žulja. A postoji još jedan razlog, a taj razlog se krije u činjenici da ljudi koji izađu iz New Age-a imaju velike napade od strane demonskih sila. I zaista većina New Age-era će nerado da priča o tome. Znači, kad kažem, ajde sada da suzim priču, recimo, koliko vas poznaje nekoga ko je radio Reiki pa je prestao da ga radi, ili koji se bavio nekom tehnikom za ono mentalno unapređivanje, postizanje uspeha ili bilo šta, prestao to da radi. Ili trudi se da to radi, ali sve vreme osjeća neki otpor, ne zna zbog čega. Ili ide na neke tretmane i tako dalje, ali osjeća da mu to nešto nije potaman i da fali ta jedna kockica. Nedavno me je kontaktirala baš jedna žena koja je pratila moje videe i koja je konstatovala i sama, ono, to se dešava baš kao neka vrsta otkrovenja, ono, klikne nam. I tako počnemo povezujemo kockice i tako shvatimo da smo prevareni i da smo uhvatili mamac koji nije trebalo da uhvatimo. Tako je i ona isto shvatila i onda se prvo konsultovala sa jednom osobom koja je pre godinu dana izašla iz svega toga, iz tih nekih energetskih tretmana i ta osoba je rekla da će joj biti mnogo teško onog trenutka kada bude odlučila da se više time ne bavi. I to joj je ulilo još dodatnu neku strepnju i strah, pa se zbog toga meni obratila da me pita kako je
meni bilo i šta ja mislim o svemu tome, jer joj je teško upravo zbog tog straha koji osjeća da napravi bilo koji korak i onda je to negde drži još uvek u svemu tome, iako ima svest o tome da to nešto ne valja. Razlog upravo svim tim stvarima je baš ovo što sam rekla. Mnogi ljudi koji prestanu da se bave reikijem, teta healingom, bilo kojim vidom energetskih tretmana, bilo kojim od tih tehnika, počinju da imaju košmarne snove, počinju da imaju različite napade, različita osjećanja kao neke jeze, sablasnosti i u toku noći i buđenja, znači neka vrsta poremećaja sna. Neki ljudi vide različita iskežena lica i ko zna kakve monstrume u toku noći i slično. I zaista taj izlazak iz New Age-a nije baš lak. I tu je potrebna pomoć zaista drugih ljudi da bismo negde sa lakoćom to sve prevazišli. Prema tome, to je upravo jedan od razloga zbog čega sam ja i rekla, ako se sjećate u onom videu zašto sam prestala da radim reiki, pa sam vas pozvala na izazov da prestanete to da radite, da vidite šta će se dogoditi, jer ti parazitski misaoni oblici koje ja vrlo često pominjem da su zaista poput crva i poput aždaje koji se parazitski stvarno ono zakače za nas da nam sišu našu životnu energiju i zavise upravo od tih nekih naših modela i obrazaca ponašanja. I onog trenutka kad mi odustanemo da se ponašamo na taj način, na njima ponestaje hrane, tako da onda se oni javljaju još više kao gladne aždaje i pokušavaju da nas održe u tom začaranom krugu. I tu vam se upravo i nalazi, da kažem, neko obrazloženje zbog čega ljudi teško izlaze iz toksičnih odnosa, zbog čega recimo žene koje su zlostavljane imaju jako velikih problema da napuste zlostavljača, odnosno nasilnika, zbog čega neke stvari nam se u životu ne menjaju, jer upravo ti obrasci ponašanja prosto odgovaraju određenim tim parazitima, kako ja to zovem, i to je prosto kompaktno onako u tom emotivnom smislu da jedno ide uz drugo i ako jedno odustane, ono otkači se, ovo drugo će da poludi jer nema te simbioze i onda tu dolazi do tog konflikta. I ti unutarnji konflikti su nešto što nam je, da kažem, svima itekako vrlo poznato. Prema tome, kada čovek ostavlja jednu takvu naviku, da tako kažem, za koju je duboko verovao da donosi dobro i njemu i drugim ljudima, i ono što i dalje potenciram jeste da većina ljudi koje se bavi tim energetskim tretmanima, koje se bavi tim svakakvim inicijacijama i manifestacijama i vibracijama i sve ono što je inače dominantno sad od tih termina, da ne nabrajam, oni zaista imaju jednu humanu potrebu da pomognu drugim ljudima i veruju da je to ispravan način. Međutim, svako ko zaista traga za istinom, on će reći, ok, ajde da vidim da stvarno, da ne radim ovo mjesec, dva, tri, pet, šest mjeseci, da vidim šta će da se dogodi, da li ću stvarno da imam nekakve strahove, nekakve vizije, nekakve halucinacije, nekakve košmarne snove i u krajnjem slučaju paralizu sna, što nam je tema upravo ovog današnjeg videa. I onda kada vidite da to baš nije tako naivno, da su to ozbiljni napadi, onda ćete shvatiti da ste bili sve vreme na pogrešnom putu i da vam itekako treba puno snage da se iz toga iskobeljate, a sve to nas zapravo vrlo, vrlo slabi. Kažem, to je jedan od razloga zbog čega ljudi koji su izašli iz New Age-a ne žele o tome da pričaju, jer gledaju da sačuvaju živu glavu i da imaju mir što pre da ga povrate, jer sve te stvari unose jedan veliki nemir, jedan veliki haos ljudima u život. Ono koliko ja znam javno da su ljudi progovorili je jedino što znam Žanu Karaklajić i mene lično, moju malenkost, da smo progovorili lično o tome, a inače uglavnom ljudi o tome ne govore. Znači, kada ukucate
o kontraindikacijama i tako dalje, nećete to naići. Naići ćete uglavnom na sve one pohvale, kako je to sve super, super, a koliko ima ljudi koji su prestali sve te stvari da rade i koji su razlozi zbog čega su to prestali da rade i zbog čega o tome ćute, to je ono što zaista treba istraživati. Da se osvrnem sada na tu famoznu paralizu sna. Paraliza sna je jedan, da kažem, fenomen. Lekari bi čak rekli poremećaj spavanja, znači kada imamo poremećeni noćni san. I u toku te analize koju sam sprovela u vezi sa tim pojmom šta se kako se javlja, gde se javlja, ono što je zanimljivo da se javlja kod ljudi koji inače nešto vole da zagaze mnogo u noć, ono studenti na primjer koji uče i tako dalje. Znači ljudi koji negde, ajde da kažemo jednom riječju, žive neurednim životom. Da je karakteristično da se paraliza sna kod njih javlja. Ljudi koji imaju neke silne strahove, nerazjašnjene neke i neraščišćene emocije i odnose, ljudi koji su skloni da nekad malo popiju, popuše, ono, boemski način života i tako dalje. Tako da kažem, to je otprilike grupacija ljudi koje se to češće javlja. A druga stvar, ja mislim da skoro svaki new ager, ajde da možda čak i izbegnem tu etiketu, to je nešto što se meni lično ne dopada uopšte, jer svi mi imamo neka svoja znanja i neka svoja zvanja i neke svoje profesije i malo je ružno lupiti na nekog etiketu New Agera, ali s druge strane, ajde znamo šta se pod tim terminom podrazumeva. Pa ajde da kažem, znači svi ti ex New Ageri imaju problem sa paralizom sna upravo zbog toga što postoje tamo neki svetovi koji se bune zbog njihovog odlaska i svega toga što je do tada njima služilo. Tako da, kada gledamo čisto sa tog nekog medicinskog, psihološkog stanovišta, kada se priča o tome na taj način, ljudi će reći, ok, tu imate, ne znam, malo poremećenu hemiju u mozgu, neuredan život, to se zbog toga i toga javlja, nerazjašnjene su te neke emocije, neraščišćene, neisceljene traume i slično. Međutim, ono što je ključna stvar tu jeste upravo to, da to je napad nečistih sila koji se dešava u toku noći. Ima jedna slika koja čini mi se da je rađena možda neke 1800 i neke godine ili 1700, ne znam sad da vas ne slažem, da me ne držite za reč, koja je doslovno prikazana tako osoba, ono, mislim da je žena koja leži i jedna onako zverina koja joj sedi na grudima i koja pokušava da je davi. Tu je zaista na toj slici slikovito pokazano kako to izgleda. Znači, vi se probudite u toku noći, vaš mozak je budan, ali vi telo ne možete da pomerite. Imate osjećaj kao da vam sedi neko na grudima i kao da vas neko guši i davi i ne možete uopšte da se pomerite. A sve vreme ste prisutni i shvatate šta se dešava i to u tom trenutku izaziva toliku količinu straha i panike jer ne znate šta se dešava. Vi shvatate da ste budni, ne možete da pomerite ni prst, ni telo, ni nogu, ni ruku, ni ništa. I to može da traje nekoliko sekundi, pa neko kaže čak i do nekoliko minuta. U proseku traje oko 1 minuta i to je zaista jedno jako neprijatno iskustvo. Mnogo neprijatno iskustvo. Još i u srednjem veku i kad pogledate dalje istoriju, to se dešavalo i ljudi su to pisali o tome, slikali to, pričali o tome. Prema tome, to nisu nikakva iskustva novijeg datuma. To je ono što je jako bitno znati. Znači, bitno je znati da se to dešava poprilično dugo. Ali, kažem, tumačenja svega toga su bila različita, različiti su bili pristupi i, kažem, od kad imamo ovaj medicinski pristup,
Ljudi se negde i uljuljkuju pa kažu, pa ok, dobro, ja patim od poremećaja sna, sad ću da idem kod lekara, dobit ću pilulice za smirenje i za spavanje i tu će se rešiti problem i tako dalje. Međutim, tu nije rešenje problema. Znači, kao što sam rekla s početka videa, svaki problem da bi mogao da se reši, moramo da ga prepoznamo i da znamo s čim imamo posla. Kada pričamo o paralizi sna, imamo posla sa nečistim silama. A zna se koji je lek protiv nečistih sila, molitva, post i pravac u crkvu. Znači, nema drugog rešenja. Ti napadi mogu da traju i da potraju dosta dugo, zavisi kako kod koga. Ali ono što hoću da kažem, koliko god traje taj vremenski period, bitno je zapravo potražiti pomoć, potražiti podršku, bitno je znati da niste sami, odnosno da nismo sami. To je ono što je najbitnije. I bitno je da znate da niste flipnuli i da ne gubite razum, jer to je ono što većina ljudi tada pomisli, da nešto sa njima nikako treba, imaju neke vizije, halucinacije, mora da su odlepili, da nije neki nedostatak vitamina, šta im je i tako dalje. Tako da u rešenju svih tih stvari odlaze u različitim pravcima kojih zapravo odlače od suštinskog rešenja problema. Eto, to je zapravo razlog zbog čega sam ja povezala ove dve teme. Kako izaći iz New Age-a i paralizu sna. Daleko od toga da je paraliza sna jedina koja se javlja kao, da kažem, posledica kada čovek izlazi iz bilo kakvog vida energetskog rada i bilo kojih od tih tehnika, javlja se opet iz mnogih drugih razloga, ali o tome prosto pre može da priča neki duhovnik nego ja. Ne bih zalazila u te sfere, ja sam prosto izvršila kao i do sada novinarski jednu, da kažem, analizu situacije i naravno pričam i svog iskustva i iskustva ljudi sa kojima dolazim u kontakt, tako da nadam se da će vam ovo biti na korist, ovaj video, da znate šta vam valja činiti, znači kako prepoznati problem da biste mogli na adekvatan način da ga rešite i da ne mislite da ste skrenuli i sišli s uma, nego da znate s čim imate posla. A svi oni koji ne veruju da se takve stvari dešavaju, koji su vrlo neprijatne i koji dalje misle da mogu da kanališu energije i da barataju sa energijama i da je to božanska stvar, treba još jednom da stave prst na čelo i da pogledaju sve one ljude koji su izašli, koji o tome slabo pričaju, koji baš onako ustuknu kad im postavite pitanje, ne žele o tome da govore, da malo se zapitate zbog čega je to tako i šta je to toliko strašno što su ti ljudi doživeli, čim su počeli i onako prvo preko noći, da ta na izgled preko noći promenili svoje mišljenje i svoje navike i prestali da žvaću jednu istu priču koju su do tada žvakali. Treba stvarno da se zapitate zbog čega je to tako i da vam to negde bude povod da se zaista preispitate i da zaista nešto promenite, da biste zaista bili radost, a ne da biste bili onako, da kažem, euforični i u iluziji, ubeđenju da ste nekakvoj radosti i visokoj vibraciji, a zapravo ste potpuno negde na suprotnu stranu otišli. Ja se nadam da vam je i ovaj video bio na korist. Malo pre sam pomenula Žanu Karaklajić, ja se iskreno nadam da će mi biti i ona u jednom trenutku gost. I evo, ovom prilikom je javno pozivam da mi bude gost. Tako da, hte dok reći, vrlo često sam u poslednje vreme želela da bacim svoj fokus na nešto drugo, jer se bavim mnogim lepim stvarima. Znate već i sami, pisanje, art-stres terapija, introspekcija, radionice koje držim su izuzetno zanimljive, kreativne i vrlo korisne.
da spoznamo neke stvari o sebi i da zapravo sve te nerazrešene emocije otpustimo negde, da ih osvetlimo i da se ratosiljamo tog tereta. I kažem, taman ja uvek kad pomislim da treba da prestanem da se bavim ovom temom i da treba da bacim fokus na nešto lepše, dobijem poruku ili sretnem nekog ili mi neko kaže, e, onaj tvoj video, znaš koliko mi je bio koristan? Onaj tvoj video, znaš koliko mi je pomogao? Da nisi to snimila, ne bih imala takvu jasnoću. Tako da, to je, dragi moji, razlog zbog čega ja nastavljam uporno da pričam o New Age-u i o svim nekim drugim sporednim stvarima i fenomenima koji se provlače ne samo u poslednjih 10, 20, 50 godina, nego koliko vidite, mi danas ipak nismo izmislili toplu vodu, nego, nažalost, patimo od bolesti od kojih su patili i naši preci, odnosno od kojih je patio čovek od vajkada, od kako postoji. Prema tome, kažem, eto, to je nešto što se javlja, što se provlači i kad imamo takve neke stvari koje su intenzivne u poslednje vreme, naravno da je onda to negde i dominantnije i zastupljenije i da prosto bode oči. Tako da u svakom slučaju razmislite, ako ste u tome i dalje, razmislite šta ćete i kako ćete dalje, jer jedini način da zaista budete srećni, zadovoljni, ispunjeni i na putu istine i života je da se oslobodite svega onoga što nije u skladu sa Božom voljom i nije u skladu sa njegovom promisli u vezi sa nama kao ljudima koje on stvorio. Prema tome, moramo ipak da stanemo i da kažemo, čekaj, nije to baš onako kako ja mislim, nego hajde da vidimo kako može to da bude onako kako treba da bude, a ne kako mi hoćemo. Nadam se da vam je i ovaj video bio od koristi, pišite mi i dalje i ono što bih vas na kraju ovog videa samo podsjetila, to sam već i najavila na svom Instagram profilu, da od marta meseca će cene članarina ići gore, s obzirom da više nisu grupne radionice, nego da su individualne. Tako da kogod da je želeo da radi vođeno pisanje dnevnika, pisanje introspekciju i kogod hoće da iskoristi one stare i vrlo niske cene članarina, a neka se prijavi do kraja februara, jer od marta se cene članarina, to tako je i odbor Centra za kreativni umetnički lični razvoj, negde tako smo se dogovorili. Tako da, eto, kažem, povisit ćemo cene članarina, pa iskoristite priliku da se družimo i da pišemo i da radimo na sebi i da slikamo, a još evo sada dok je ova stara cena, iskoristite priliku. Do sledećeg videa, koji nadam se da će biti vrlo, vrlo brzo, puno vas pozdravljam. umetnikduše@gmail.com. Ćao!